Ej, ćao svima, ja sam Rampa. Jesi dosta sad? Pa jesam, ja sam. Znaš da sam ti gledao neki dan klipu? I čao ljudi, dobrodošli u novu epizodu Kro kreka. Kro Ej, krafta. ćao svima, ja sam Rampa. E ljudi, ako ste propustili, bio je 24 sata stream, mi smo napravili baš puno stvari, da na Options Music and Sounds. Inače, da vam sam prvo pokažem. Na mom Instagramu, ljudi, na mom Instagramu imate giveaway za ovaj volan. Znači, zadnji post na Instagramu, pogledajte, sve vam piše kako sudjelovat. Sve vam piše na Instagramu, Instagram vam je u deskripciji. Discord vam je u deskripciji, na Faceu su streamovi, Krok reka, više manje svaki dan. Tako da, vidimo se, zar ne? Da mi krenemo na stvar. Ja sam napravio ovdje skeleton farmu koja je užasna. Ja sad tu udaram ove skeletone i sad ćemo enchantat jedan... Šta ćemo enchantat? Sjekiru. E, cekira mi treba. E, sjekiru ćemo enchantat jednu. Tako, efficiency četvorka, sil... Znači, OP! Vidje, Šta znači, vidje. silka? Efficiency 4, silk touch, 1 breaking 3. Au. Dobra, dobra, da vidim šta mi još ne valja. Trebam jedan breaking, da vidim šta ću dobiti na leggingsima. Može feather falling dobijem. Zapravo, pričekajte da skupim sam još 3 levela. Ja po kafanama žalim za što me nikad nisi ljubio. Inače, ljudi, dok ja čekam da ja vam malo ispričam ove planove. Planiramo, ja i Gagi planiramo raditi veliki ledeni Tina. dvorac. I Tina, da Tina živi s nama, Tina je došla na Krokrek malo igrat. Veliki ledeni dvorac koji smo u Creative već skoro napravili. Tako da, obavezno budite na streamovima. E da, Moje sigurno. zaboravio sam da se možete i subscribe-at ako ste novi. Ono, čisto onako, da ne propustite video, upalite ono zvonce, tak cin cin cin. Uglavnom, ajde skupljam sad level da vas ne smaram više, pa ćemo onda dalje raditi nešto. Evo me ljudi, skupio ja 30 levela. Sad ćemo ovo enchantat, Fire Protection 3, zašto, brate? Pa šta im čentaš? A, ove... Ne, bolje ću ja Koji? mač onda još jedan. De, ajde, bolaj. Ne, šta ću na maču dobit? Unbreaking 3, ajde, dobro, to nije loše. Men treba, men treba. Samo Unbreaking 3, treba i meni. Samo men to treba. Ište. Treba meni isto. A Sad ću de, ja spojit imam ova dva. A multi. joj, nemamo anvil ovdje. Niš ljudi da vam pokažem šta smo napravili. Uglavnom ljudi, ja se nadam da će biti više epizoda sada. A vidite, ovdje imamo kao početnu bazu. Imamo i beacon, ali smo ga sklonili. Da, multi Prvi smo ima imali isto. beacon na serveru. Tu imamo neke česte, imamo baš puno stvari, baš smo puno imali. Gledajte ovo. Ne, options. Statistika, play time. Dim je time played. Jedan Nemam više cijeli šatra. dan sam igrao. Nemam više šatra. Jel ti ideš kod Ima. mojih čela? Evo vidite, ovo su Gagiove čele. Inače igramo na 1.15, ove koji ne znaju, vidite, tu su čele. Inače kad jednu klepite ovako, sad ću vam Ne pokazat. klepaj ništa, klepim li ti, joj. Da ja Ček, što klep. ovdje imamo? Tu je moje sprave za uzgajanje. Da i malo razmnožim. Dođeš da vidiš kako se razmnožavaju čela. Jesi došao? Ne, gledajte ovo kako može to ovdje. Kako? Ode mi unutra! Vidove se pare tri u jedna. Nema veze, Da, moram inače sa ovo. druge strane Tako napraviti. šljaka, tu su blokovi neki novi. Imamo ovih honey botlova, to ću uzeti pojest. Ne bljedaj, vrati vamo tu! Vrati! Zašto? Treba mi tu, treba mi. Evo. Sve čovjek škrtica. Nemam, nemam. Uglavnom, naselili smo se ovdje. Dakle, dvora će biti tu, tu će biti kula jedna, tu će biti druga, tu će ići ovako veliki krug. To ćete sve vidjeti ako budete pratili streamove, ako ne, e onda ćete morat pratit klipove kojih će biti dosta. Inače, ti nije rođendan bio juče, tako da pišite u chatu hashtag Tino sretan rođendan. U četu. Ne u chatu, u komentarima, ja sam Isto u navikao četu kad bude streamat, premijera. navikao sam streamat.
Šta još, ljudi moji, da vam kažem, osim da ovdje imamo, sa malo. Znači, to jako puno smo da pecali, tako da ovdje imamo loot iz pecanja, loyalty 3, power 4, power 4, efficiency 4. Kažem, šta je baba skupio sve? Gagi je skupio za materijale za grad dvorac, znači ledeni dvorac, sine. Vidite, ovdje ima i ovih ledenih blokova, ovo... Ima se, ljudi, ima se svega, sad ćemo za sreću zabaciti jednom pecaljku. Čisto, evo, možda u klipu budemo imali neku sreću da zabacim jednu. Pa ćemo otići tu žive Taken i Horsemen da vam pokažem još njihove baze i završit ću klip. A vi pišite šta želite da snimam. Znači, morate pisati šta želite da snimam, pošto... Streamam i onda ne znam više šta bi snimao. A vi znate šta vam je najzanimljivije za gledat, tako da... Pa ne je isti community na Face i YouTube. Tako da šta god snimiš... Biće dobro. Biće dobro, da. Da li želite da možda stavljam highlighte iz streamova, vi koji ne možete gledat? Na YouTube, ne. Nemam pojma. Ružan kvalitet, da. Pa, šta ima veze? Ima. E da, inače, danas je Božić, tako da svima koji slave Božić, sretan Božić. Evo što se zaboravio na početku. A dobro, staš, evo još jednu, valj će biti neka mending knjiga, ajde. Evo je Gagi mending knjiga, ukrao si mi. To je bila mending knjiga. Evo ti. Ne, bila je mending knjiga, vidio sam. E, ajmo sad da im pokažemo Takenovu i Horsemanovu, naš prvi komšije bazu. I to je staviti od baza dok ne bude server tur. Da. Ovo, vidit ćete njihove baze često, zašto oni su nam tu baš komši, ono, baš smo si dobri. E, vamo idem po led, jabol. Gdje? Vamo, vamo, desno, desno. E sad, samo ga pravo tamo do bordera, onaj, aj, spikes. Ozbiljno. Mhm. A ovdje je Taken, jel? Mislim da da. Jel uzmore ili ne uzmore? Ne, ovo Takenove baze, bol. Če se odšao ti? Ne znam ja gdje sam odšao. Evo Takena, sam ti rekao da skroz pićiš pravo do bordera, kak ne znaš to? Evo Takenove baze, vidite, on je počeo raditi nešto iz Lord of the Rings, tako, ono, tako neko. Gdje si ti, bukta? Evo tu, kod njegove baze, kod kaktusa. Gdje su kaktusi, sunce? Evo i tu. Vidi. Aha. Vidi, nisam to ne vidio, prošao sam. A joj, Taken, imaš možda previše zečeva ovdje. Nema. Ništa, to je njegova baza. Ima ovdje lijepi jedan portalčić. Inače, ove sezone će baš biti dosta stvari, dosta kontenta. E da, prijave su otvorene i dole u deskripciji imate isto link ako želite kupiti server da možete igrati s prijateljima. Znači, definitivno najbolji hosting, hostaju i Hypixel i Captain Sparkles u servere, tak da. A ako želite dobar server, trebali bi od njih uzeti server, tako da. Mi smo bili na svakakim hostovima, ali ovaj za sad stvarno besprijekorno radi i ima stvarno puno igrača i sve, ali radi. Da, nemojte zaboraviti za giveaway onog volana, što sam vam rekao. Za sad učestvuje oko 100 i nešto ljudi, tako da imate velike šanse, ono. Probajte, što da ne. A ja ću još jedan video svakako snimit da vam objasnim sve, to je u suradnji sa PC Shopom. Horsemen tamo živi, nubu. No, pa čekam tebe. Vamo živi, debilu! Ne živi tu. Živi uz more. Živi. Evo ti ovdje, ispred mene. Pa uz more, da. U suradnji sa PC Shopom, tako da će vam ostaviti dole u deskripciji njihove sve stranice i socijalne mreže. Ali ću ja još jedan video snimit, baš vezano za to, tako da... Vi on samo hobitove kućice roka, brate, viš šta je? I to neke bijele, zimske, kao zimski hobit. Pa išto ovdje snijeg ima, propada ovo malo. A zašto se mora ovako ući? E vid, premjestio enchanting table. A nije ovo enchanting table, to su samo ove. Ali ima krevet, burazir u svakoj kućici. Ma te lik razvaljiva, šta ti je? Šta ti je bola? Uglavnom, ljudi, misli da je to za ovaj klip. Ovo je kao uvodna prva epizoda. Ja se nadam da će biti bar ove sezone jedno 30-40, tako da. Nadam se.
A vi uživajte do sljedeće i ako vam se svidio klip, lajkajte obavezno i da... I subscribeajte mene! Evo, subscribeajte. Gagija i uživajte! Ćao!